Bivši učesnik realitija Elita Lepi Mić je usred emisije žestoko isprozivao Stanislava Krofaka, pa se prisjetio raznih situacija koje su imali u Beloj kući dok je realiti trajao. Kakvo mišljenje imate o Stanislavu, pitala je voditeljka. On želi da bude popularan, čuo sam od pojedinih učesnika da je uveren da je velika zvezda. On se bavio sportom, ali tomu nije bilo dovoljno da bude poznat, koliko je on želeo. On uživa u popularnosti, konstantno ide i slika se sa Majom, šta jedu i piju, s kim vreme provode, sve se vidi. Svaki dan se priča o tome gde je, kazao je Mića. Sve što je Mijona govorila tako jeste, jasno je kakav je Stanislav, priča se oko njega zavrtela i to je jasno. Što se tiče odnosa sa Majom, mislim da mu se iskreno dopala, kao i o njoj, kazao je Ša. Ša, sada je jasno što ti pričaš ove stvari, Mijona neće bebicu, ali hoće pesmicu. Svi znamo da sad govoriš to za Maju i Stanislava. Na sve načine pokušavaš da opravdaš svoj odnos sa Mijonom i dokažeš da je sve kako treba, kazao je Mića. Pre ovoga, bivši učesnici realitija Elita Lepi Mić i Nenad Aleksić Ša gostovali su u emisiji Narod pita, pa su se posvađali do krajnjih granica. Naime, pevač je repera u jednom trenutku podsjetio na bivšu devojku Taru Simom, što je njega isprovociralo do te mere da je počeo da viče iz petinih žila.